Dobar dan. Dobar dan. Kako se zove ovaj mali? Mihajlo. Kako se zoveš? Koliko imaš godina? Jesi ti, gde si rođen? U Pirotu. A jel voliš da dođeš u selo? Kamo da ti vidim? Voliš. Kako se zove ti? Valentina. Valentina? Hoće li vaši vršnjaci da se vraćaju, da živi i rade na selu ili samo svraćaju? Samo svraćaju. Samo svraćaju. Vi živite u Pirotu? Da, u Pirotu živimo i ovde dođemo u leto da pomažemo malo i tako da. Provodite celo leto? Pa da. Radite negde u Pirotu? Ne, trenutno nigde. Dobro, ali vi ste snaha u porodici koja je vredna. Pa tako. I čim snaha uđe u ovakvu porodicu koja je vredna, ona htjela, ne htjela, mora da radi. Mora. Ali moje pitanje, zašto sve snahe neće to? Eto, ne znam. Ne bih znala da kažem. Znate snahe po Pirotu koje imaju, koje su odavde, a koje svraćaju kao gospođe samo? Pa tako je. Pa ne znam baš mnogo, ali ima ih. Ali ima takvi? Da. Šta je moje pitanje, zašto se mladi ne vraćaju na selo? Pa ja mislim da oni ne vole. Ili nemaju kod kog da dođu, ne vole da rade. Dobro, ali ako su imali bake, deke koji su ovde imali zemlju, koji imaju ovde zabran, livade, šume, a tamo napustili posao? Pa ne vole da rade, sad mladi. To je suština, da ne vole da rade. Imali, znate li neke muškarce koji bi volili da dođu ovde? Ima, sigurno ima ovde zemlje, imaju nasledstvo neko. Pa ima. Imaju? Da. A recimo radili negde u nekoj fabrici pa sad izgubili posao? Svi vole da sede u Pirotu. Vaš suprug? Moj suprug dolazi isto ovde da pomaže kad treba uvek. Inače onako smo i mi u Pirotu. A on radi ili ne? Ne, ponekad svira kad ima tezgu i to je to. Dobro, ali je uvek tu kad treba pomoći? Da, to naravno. Sad kad su poslovi? Pa sad je dole kose. Gde je sada? Na Belu vodu. I on tu provodi dosta vremena? Da, celo leto. Da kosi, da plasti cenu? Da, sve. Da skuplja, da valira. 40 temperatura? Pa, mora. I zimi dolazi. Mora i zimi, leti jeseni kad treba uvek. Da nima ga ovo. A njegovi drugari? Pa, slabo. Ima li neko još njegov koji onako teo bi da se vrati, razmišlja o tom ili ne? Pa ne. Ne. Ne znam, stvarno ne. A ovako tokom leta vole da dođe? Kod babi, dede, kod... U goste. A, u goste najveće. U goste, na slavi. Samo tako? Tako. A jesu razmišljali o tome da eventualno sa tim starijim svojim ovde pa da investiraju nešto ako imaju novac pa da se kupi neka ovca, ne znam šta, da se nešto radi ovde? Ima li takvih ideja ili nema? Pa ne znam. Slabo? Slabo. Čak i leti ovde ne vidim da ima mnogo. Nema. Malo su ljudi ovde sad. Malo, a? Malo, nema nikoga. Da vam ovaj put srede možda bi bilo bolje? Pa možda bi bilo bolje kad bi imalo putova ko ne može da dođe niko i da hoće, on izbjegava. Muškarci su na livadi, na farmi, a vi kuvate ručak za radu? Spremamo večeru. Slušamo se, sirimo sir, sve što se radi u kući i tako. E to sad da vas pitam, Boža Dragić, Nena Dragić su poznati farmeri. To što proizvedete, postoji problem da se proda? Ne, mi to prodajemo. Vi ste firma, vas znaju da je sve kvalitetno. Pa da. Jel vam dolaze tu na kapiju? Dolaze, dolaze. Od sve strane dolaze. Sa svih strana? Pa da. Recimo? Idi na Beograd, Niš, svuda. Kupci imamo, dolazimo. Imate mušterije stalo? Da, da, stalo. Ne idemo. I od toga može da se živi? I da se dobro živi ako se dobro radi? Pa može, koja radi. Evo, ova kuća je napravljena od muke. Jeste. Je li tako, bako? Tako. Sir, kačkavalj? Vurga, mleko. Jagnje. Kiselo mleko. Jel ti voliš kiselo mleko? Popodne zavrelo. Zavrelo nosite tamo? Da, nosim. Ja sam sa Božom razgovarao tamo. Da.
Dobro da vam ručak ne zagori. Kako se zovete? Večera. Valentina. Valentina Dragić. Da, Valentina Dragić. Mnogo vam hvala. Koliko djeci imate? Dve. Dva. Da, ćerkicu. Evo, će bi u planu još, jer tako neka Dragića bude što više da radi. Ne. Hoće li onda bude farmer? Hoće li da budeš farmer? To je... A? Hoću ga porastiti, kaži. Dobro, hvala puno. Hvala.